Ovih dana u centru Beograda pojavile su se škorpije i uplašile brojne građane koji nisu znali uopšte kako da reaguju na njih. Šta ove male, otrovne napasti, kako mnogi pišu, rade uopšte u gradu? Da li su sve baš opasne? Šta da radimo kada škorpiju zateknemo u našem stanu? Kako da je sklonimo? U goste smo pozvali profesor doktora Srećka Ćurčića. On je sa biološkog fakulteta i sve će vam on sada objasniti. Dobro jutro i dobrodošli. I da vam kažem nešto, te društvene mreže su postale, mislim, takva napast veća od škorpija. Vi sve vidite da nešto postoji, a ne znate šta ćete s tom informacijom. Dakle, otkud škorpije u gradu? To je moje prvo pitanje. Je li to potpuno normalno, a nismo znali? Pa evo, prvo da vam se zahvalim na pozivu u emisiju. Pozdrav za vaše gledalce. Hvala vam. Nije to nikakva novina. To ljudi koji možda prate medije, uglavnom pisanu štampu u zadnjih par godina, ovakve informacije se pojavljaju povremeno, naročito je to neko rano proleće, period odmah posle zime, kad su dani još onako hladni i vlažni, kad nema drugih životinja koje bi mogli njima da budu predatori. A ko su njima predatori? Pa uglavnom to su krupnije životinje, pre svega ptice, neki sisari, recimo, gušteri, zmije, žabe. Još je taj neki prelazni period. Prosto smo evo uleteli odmah iz zime u leto, tako da automatski oni su dosta krupni grabljivci s obzirom da su beskičmijaci, odnosu naravno na svoje neke srodnike. Tako da ovo je neki period kada možemo očekivati neku njihovu najveću brojnost, ajde, makar u ovim nekim našim gradskim sredinama. Dobro, i sad kažu ovako, u tim svim medijima što vi kažete, piše, ne znam, da su škorpije rasprostranjene obično u gradskim parkovima i privatnim dvorištima, mogu da se nađu. Međutim, na tim društvenim mrežama su ljudi postavljali fotografije gde im je škorpija ispod jastuka, dakle, gde im je škorpija u stanu. Kako je moguće da se nađu one na drugom, trećem spratu u urbanoj gradskoj sredini? Pa moguće, moguće. Uglavnom je to negde u područjima koje su blizu, recimo, nekih gradskih parkova, šuma, Topčide, recimo, Kalemegdan. Poznati su odavno slučajevi sa Starog grada, recimo, sa Kalemegdana, recimo, Palilula, čak Savski venac. Uglavnom su to zgrade koje su blizu nekih domaćinstava koje posjeduju dvorište. Tako da, naravno, ti organizmi ne žive u stanovima. Oni su došli od nekle. Tamo da ima kamenja, recimo, da ima šumske stelje, onog opalog lišća, tu su one, se tu skrivaju tokom dana. Dobro, a u dvorištima u Beogradu, po kućama, kad kažete normalno je da budu u takvim sredinama, je li to ljudi koji imaju dvorišta već znaju? Sigurno je da znaju. I koje su to vrste škorpija, opasne, otrovne? Pa kod nas nema takvih. Znači, evo odmah da gledaoci znaju, ne treba da se boje, da se plaše. Naravno, škorpije jesu otrovne životinje, ali nisu ni malo otrovnije, recimo, nego pčele ili ose. Tako da koliko puta nas je ubola, recimo, pčela i osa, pa u najvećem broju slučajeva nikakvih problema niko neće imati od toga. Osim ako niste alergični, tako. Tako je, tako je. Jel postoji mogućnost da budete alergični na ujed škorpije koja živi u gradskoj sredini? Pa u njihovom slučaju možemo reći da je to ubod. Znači, ne koriste oni delove usnog aparata, recimo kao što koriste komarci, nego ubadaju otrovnom boljom koja im se nalazi na kraju tela. Tako da u slučaju, recimo, treba svako da isprati svoje stanje, da vidi, recimo, u prvih pola sata šta se dešava. Ako tu osim neke bolne reakcije ništa ne možemo drugo primetiti, treba jednostavno da uzemo neki analgetik, sredstvo protiv bolova ili da lokalno tretiramo nekom kremom i već do sutradan će sve tegobe da prođu. U slučaju ako se jave neke ozbiljnije tegobe, recimo neka urtikarija, alergija, otok, otežano disanje, škripanje u plućima, recimo, ili neke još, da kažem, malo teže reakcije, obavezno je, preporuka je da se ode odmah u dom zdravlja. Odmah kod lekara, tako je. A recite mi, kad ih zateknemo u stanu, šta treba da radimo? Videli smo sada neke snimke gde uzimaju neke štapiće ljudi, pa se one uhvate za taj štapić, pa ih verovatno izbace. Mislim, šta raditi sa škorpijom? Ne treba se igrati ni sa kakvim štapićima, znate, tako da u takvim slučajima, ako su to pojedinačni primjerci,
uz pomoć onih, recimo, radničkih rukavica, svako može da škorpiju odstrani iz svog stana. Najbolje ne ubijeti ih. Oni su u stvari korisne životinje. Znate, oni se hrane, recimo, i štetnim nekim drugim životinjama, recimo, koje nalazimo u šumi ili u baštama. Imaju neki nivo da regulišu brojnost tih nekih nama štetnih formi. Tako da moja preporuka je da se ne ubijaju. U slučaju kad dođe do nekog prenamnoženja u stanovima, bili su slučaje da je i više primjeraka nalaženo, recimo, u stanu. Tako da u takvom slučaju bolje se obratiti nekoj nadležnoj službi koja je zadužena za dezinsekciju. Postoji, jel da? Postoji, naravno. Sad ne bih nikoga da sad reklamiram ovdje, ali... Mislim, da li postoje određena sredstva koja nas štite u stanovima i od škorpija? Kako da ne, da. Dezinsekcija, ne možemo ni reći da je to najpravilniji termin, zato što škorpije nisu insekti, znate. Ali u okviru tih sredstava, recimo, postoje određene hemikalije, recimo, koje se koriste ovako za širi opseg insekata, a na koje su osjetljive i škorpije. Tako da u takvom slučaju mogu i one da potpadnu, odnosno da se efikasno suzbiju i takvim sredstvima. Dobro. Znači, uopšte da ne budemo zabrinuti? Pa ja ne bih bio zabrinut, ne znam. Uopšte... Čak samo 1% svjetskih škorpija je otrovan za čovjeka. Znači, to je čak... Koliko? 1%? Manje od 1%. Znači, oko 25 vrsta u celom svetu. Od toga nijedna evropska škorpija nije otrovna u tom smislu da je smrtonosna za čovjeka. Tako da, ove naše, da kažem, mogu reći domaće škorpije, su relativno i sitne u tom nekom smislu. Znači, one su negde oko 4-5 centimetara veličine. Nasuprot, recimo, ovih tropskih škorpija koje žive u Africi, recimo, ili u Indiji, sa skoro 30 centimetara veličine. Tako da svakako ne predstavljaju ovako neki... Dobro, čega da se plašimo? Evo, živimo u gradovima, u gradskim sredinama. Ili postoji neki... nešto, neka životinjica, insekt koje treba da se plašimo u ovo vreme kada kreće, počelo je proleće, kreće lepše vreme, letnje temperature, na što da obratimo pažnju ili da uživamo? Ni na što da ne obraćamo pažnju. Vi ste me pitali jedno pitanje, ja sam entomolog, ja se bavim insektima. Sad, kako mogu da kažem da treba se plašim insekata kad tako ne mislim? Ali bez obzira koliko su neke životinje bezazlene ili naivne, s druge strane nisu, samo treba da vodimo računa šta smemo da diramo, a šta ne smemo. Šta nikad ne smemo da diramo? Pa nijednu životinju od koje makar neki vid alergijske reakcije može da nastane, ja ne preporučujem da hvatamo ni ose, ni škorpije. Postoje određeni načini, recimo, naravno, uz određene jako dugačke pincete kojima možemo da hvatamo, recimo, i škorpije, ali one se ne mogu nabaviti u svakoj radnji i ne preporučujem to građanima da rade. Tako da... Lepo je gledati, posmatrati, proučavati, ali najbolje je ne dirati. Znate, sve u prirodi ima neki svoj mehanizam odbrane. Dobro, ali ima neki telefon, neka služba koju treba da okrenemo kad kažete zovite nekoga za dezinsekciju, iako to nije pravilan sasvim izraz, ali koga da zovemo? Znači, videli smo škorpiju u kući, u stanu, zovemo koga? Pa slušajte, ako vidite samo jedan primjerak, mislim da to... Nije vredno pažnje, jel? Pa, poznati su i slučaje da je bilo više primjeraka. Naročito neke zgrade koje imaju podrum. Znate, podrum je sam po sebi izvor vlage, naročito sad tokom zimskih i prolećih meseci. Oni odatle prosto dalje cirkulišu po stambenim zgradama. Koga zovemo? Pa službe za dezinsekciju. E, njih, jel da? Pa imate sad na internetu koliko god hoćete takvih. Dobro, pa dobro. I državnih i privatnih službi, tako da po izboru, makar ćete rešiti problem. Da, na Googlu sve možete da nađete. Hvala vam, profesore, mnogo na gostovanju. Hvala vama.